Živim u Kanadi 11 godina, oženio sam se Vijetnamkom, više nego odličan brak, čekamo muško dete. Kakvo on mišljenje ima o tome? Zato što ona nije naše srpske vere i može li bilo šta više da mi kaže o njihovoj kulturi? Da li znate nešto o Vijetnamcima? Prijatelju, to što ona je Vijetnamka pred Bogom, postoje oni koji su na strani Boga i oni koji su protiv. Ako ona živi po Svetom pismu i hoće da poštuje Božje zapovesti, nema veze što je ona Vijetnamka. Znači, nema veze kako je njeno poreklo. Prababa Isusa Hrista i cara Davida je bila Rava iz Jerihona. Jedna problematična žena. Nema to veze. Koja se prizela pameti. Ja nisam rekao da je tvoja žena bila problematična, ali to što ona nije poreklom naše gore list ili nije poreklom iz svete zemlje Izrael, to ne znači da je ona loša žena. Ako ona živi po Svetom pismu, to je najvažnije. Ali ako će ona njega da uči onim vijetnamskim religijama i ovo, onda si u problemu. Pa kaže više nego idealno. Ako idealno, znači, šta zavisi šta njemu idealno. Da, to je relativna stvar. Da, da.